Velika dremka. Dragi gledaoci, ostanite uz nas jer uskoro prikazujemo novi reality show Koliko biste se ponizili na TV mreži za nagradu od $1,50. Ne mogu da gledam ovaj show. Nemam kikiriki. Eto, kikiriki. Ne mogu da gledam ovaj show. Nemam sendvič sa švajcarskim sirom na ražanom tostu. Eto, sad mogu da jedem kikiriki i sendvič sa švajcarskim sirom na ražanom tostu. Ha? Osim što nema mog kikirikija. Ovo nije kikiriki zadah. Ovo nije kikiriki zadah. Nije kikiriki zadah. Ali jeste jeo sendvič sa salamom i kupus salatu. A kad već pominjemo sendviče, idem da pojedem svoj. A sad mi nema ni sendviča. Odi! Sendvič sa švajcarskim sirom, činija sa kikirikijem, nađi. Odi ponekad ume da bude dosadan, ali korisno je imati njegov nos u blizini. Ovo je baš dobro. Ukusno. Ukusno? Ovo je baš dobro. Dobro, vraćajte se. Žao nam je, Garfieldi. Moramo da skladištimo rezerve masti kako bismo hibernirale. Hibernirale? Da, mi smo veverice koje hiberniraju. Mi prespavamo veći deo zime. Prespavate veći deo zime? To baš dobro zvuči. Da bismo to postigli, moramo sada da pojedemo ogromnu količinu hrane. Pojedete ogromnu količinu hrane? To još bolje zvuči. Samo vi uživajte u mom sendviču i kikirikiju. Ja moram malo da razmislim. Ovo mi je omiljeno. Hibernacija? Zašto se toga ranije nisam setio? Aktivnost koja povezuje moje dve omiljene stvari na svetu. Jedenje i spavanje. Hoćeš ovde da ideš na večeru? U Albertov bife restoran? Sećaš se šta nam se tamo desilo poslednji put? Zašto misliš da će te pustiti unutra? O! Znaš, možda i upali. Ovo ti je prvi dan ovde, Čestere. Znaš li koji ti je najvažniji posao? Da, gospodine Alberte, da održavam bife punim kako bi mušterije mogle da jedu koliko žele. Ne, najvažniji posao ti je da držiš ovog mačora dalje odavde. Moja porodica vodi ovaj posao 47 godina. Nikad nismo gubili novac osim jednog utorka pre 3 godine. On je došao i zamalo da odemo pod stečaj. Jedna mačka je to uradila. Nije mačka, to je krzneni stomak, usisivač s brkovima. Slobodno uđite, narode. Poslužite se našim izvrsnim jelima i zapamtite, jedite koliko god možete. Hvala, gospodine. Nikada pre nismo bili ovde. I zato dobro pazi na njega. Po svaku cenu. Hoću, gospodine Alberte, hoću.
Propao sam. Morat ću da zatvorim restoran i otvorim radnju za popravku cipela. Ne želite da uđete ovde? Ostala mi je samo ova bajušna crna maslinka. Dobra maslinka. O ne! O ne! Dobro, vreme je da počnem hibernaciju. Podesit ću budilnik na mart. Možda ću duže da spavam i ustanem negde, recimo, polovinom maja. Čoveče, kakva drevka. Ova hibernacija je sjajna ideja, ali nadam se da nisam promašio proleće. Da vidimo, koliko dugo sam spavao? 9 minuta? Možda treba da nagomilam više rezervne masti za zimu. Dobro, 4 meseca. Spavaću 4 meseca. Ček malo. Ako budem toliko spavao, propustit ću omiljene serije. Ne, odgledat ću reprize. Vreme je za hibernaciju. Hej, Garfielde! Htio sam da ti kažem da izlazim na večeru sa Liz. Ne želim nikakvih problema dok me nema. Ako ih bude, bit ćeš u velikoj nevolji. Kako mogu da pravim probleme? Spavaću sledeća 4 meseca. Ne, neću da ti bacim štap da bi ga ti doneo. Zar ne vidiš da hiberniram? Vrati se negde posle dana Svetog Patrika. Donesi. Ako ću da spavam 4 meseca, potrebna mi je tišina. Stavit ću čepove uši i postavit ću ovaj znak upozorenja. Baš sam se iznervirao. Treba će mi večnost da zaspim. Zdravo, Garfielde! Zdravo, Garfielde! Pažnja, Garfielde! Ovde Nermil! Nermil, najslađa cica maca na svetu! Odlazi kogo da si. Hiberniram do marta. Probudi me i bit ćeš u grdnoj nevolji. Opa! Ovo važi dvostruko za tebe, Nermile. Sjajno! Cela kuća je moja! Žurka! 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 Sjajno! Nermile, bravo! Žurka! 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 Žurka!
Odi! Zažalit ćeš što si me probudio. Šta? Ko? Gde? Što? Hej, Garfielde! Drago mi je što si upsao, druže! Samo malo da propustiš žurku! Odi, moramo da ih izbacimo odavde pre nego što se John vrati. Inače, znaš koliko će da bude besan. Da, otprilike toliko. Dobro, svi napolje! Žurka je gotova! Garfielde, upozorio sam te! Ali nisam, mislim, Nermil je kriv, ne ja. Molim, pokušavaš li da me ubediš da si prespavao sve ovo? Dobro, narode, vreme je da počnemo zimski san. Laku noć! Laku noć! Laku noć! Laku noć. Garfielde, planiraš i ti da hiberniraš do proleća? Mogu slobodno. John me i onako neće nahraniti pre toga. Kad bih samo još zaspao...